tri mama po celo selo. Pa niko drugi nije mogao da provali da je Alen Jović, u stvari Aleksa Jović. Pa to što je sestre. Ja sam uvijek znao, ja sam govorio... Još ti si, a? Ti si za bruka, a? Ti si mi za reću kukuva. Nisam bre, Ljubinke! Čekaj bre, nisam bre, Ljubinke, bre, to su ga... Bolelo me bre, bolelo me srce bre! A bolelo te srce, a? Boleće ti bubrezi dok kažem živorodu da sam ti cinkario zemlje. Ma komu ga je cinkario bre? Ljubinka, to su ga slučajno otkrili bre, sad se hajka napravila, hoće da se navatiraju para bre. Pusti me bre, razbiću ti nos! Jeste da te puštim, nisam lupa nos da mi razbiću. A i, da ti kažem nešto, lepo mi je ovako. Sjećaš li se ono mat kad si me jehalo noći kroz mesec? I ja! Pusti me bre, će niđi neko! Ma neka niđe selo bre, Ljubinka! Selo neka niđe, ja te bre volim! Ti si moja zvezda na zvezde! Sunce moje mila! Leo! Ljubinka! Nek sam ovo dočekao, pa sad mogu da umrem. Da umreš, nećeš. Da mi platiš, hoćeš. Vidiš li čijeg si muža strpao u zatvor? Pa ko ti ga je strpao? Ja, ljudi, ljubi me, mili sam, ja obraće da me siluje, ko će ne bi da tvrde. Krene ruke sve, Milica! Ma nisam Milica kruo, gospođo! On, ubalio me bio na sebi, jeba sam se otela. Čuj, na sebe. Pa da kod sebe, Ljubinke. Ne bi na sebe. Mene su godinama obaljivali. Sad nešto proredili. Ali uvek kod sebe, nikad na sebe, Ljubinka. Što je to neka malo poda nas. Šta se ti smeješ, cinkarošu jedan? Nisam me Ljubinka, nisam ga ocikario! Ali ja sam po selu pričao da se si udala za Acu Bukvana. Bolelo me bre, srce me bolelo. To si udila. Zabišila si. Bolelo me. Više nisi. Kuda više nećeš doći. Odjurila. Ti si. Ja sam prijavila policiji da sam odčako putuje 10 eura. A kad stigne... Si li izludila si ti film živora? Ja sam Ljubinka! Za nas još da ga dovedeš u selo pa da ga svi prepoznaju. Pa da mi se smeju što nalagala da mi je čerka udata za Bukvana, za bankara. Ali je mama! Dobro, ali... Hoćeš da ga dovedeš pa da ga svi prepoznaju? Mama! Šta, mama? Istina se mora jednom saznati. Istina. Kome treba istina, jebala ti istina? Jednak hoćeš za 5 godine da se rastaneš s njim? I neki mi Milica, pa tu daj za njega. Tako je, gospođa, ja sam uvijek govorio da ste mi sve kada sve glava nad glavama. Pa ne daj mi Milica! Uvijek si govorio! Ja baš pita stanovka ima jednu glavu od 100 jezika. Znati ja pa napo jedna! Čekaj da vam da! Mama! Šta je? Kako to misliš, rastaćeš se? Baš ako ja volim. Ljubinka, volela si Milisama, pa si se dala za Bukvana i ti zagao da radi u banku.